U Srbiji postoji između 200 i 400 startupa, odnosno mladih kompanija koje na tržište donose inovativne proizvode i na taj način stvaraju sebi potencijal za veliki rast. Sa kakvim izazovima se oni u Srbiji sreću, a kakve mogućnosti im ona nudi? Priča o početku preduzetništva Nevene Sofranić, koja je osnovala dve kompanije, liči na mnoge u ovoj industriji, jer većina prvo napravi korake u nekoj firmi pre nego što se odvaži da započne sopstveni biznis. Zapravo, kada sam dala otkaz, ja sam već imala nekoliko ponuda i onda sam dogovorila sa tim kompanijama da započnem freelance saradnju sa njima za fiksnu mesečnu naknadu. Ta fiksna mesečna naknada je meni omogućila da pokrijem svoje osnovne troškove i time obezbedim sebi i da nemam onaj egzistencijalni strah, kao imam za račune i svoje osnovne potrebe. I odatle sam u stvari sebi stvorila temelj da bih mogla da razvijem dalje Omnis. U to vreme, recimo, da sam jednoj firmi naplaćivala 300 evra mesec dana sourcinga za njih i imala sam nekoliko firmi sa kojima sam tako sarađivala. Tako je Omnis u stvari nastao. Omnis je prvi Nevenin preduzetnički poduhvat, a svoju karijeru je započela kao biznis administratorka, da bi potom prešla u upravljanje ljudskim resursima. To iskustvo joj je pomoglo da uvidi šta nedostaje na sceni, pa je pokrenula Omnis, kompaniju zaduženu za regrutaciju tehnološkog kadra na svetskom nivou. Uviđajući značaj preporuka tokom procesa regrutacije, Nevena dolazi na ideju da pokrene još jedan startup, Recruit. Upravo su iskustva i uviđanje nedostataka ono na čemu neko počinje da gradi startup. To je jedna od stvari koje mnogi preduzetnici ne pričaju o tom failu i to je nešto što nas sve prati i nikako nije lepo i pogotovo ako si dobio novac od investitora, treba im saopštiti da je kraj, a znaš da si dao sve od sebe, ali jednostavno to je život, to je posao, što kaže neke stvari uspeju, neke stvari nažalost ne. Da se na kraju dođe na pravi put pokazuje upravo priča Nemanje Divjaka, serijskog preduzetnika. On je 2016. osnovao studio Tami Games, koji danas ima 4 hit igre sa više od 80 miliona igrača. Uporedo, sa svojim bratom Vujadinom pokrenuo je i startup Publitio, koji koristi 50.000 ljudi, a na njemu više od 10.000 web sajtova hostuje svoj video sadržaj. Međutim, put do tog uspeha ne ide preko noći. A nakon toga bio je potreban određen vremenski period kako bismo se, što kaže, psihički odmorili i fizički, jednostavno da dođeš do nekog ponovnog kreativnog momenta, da želiš nešto ponovo da stvaraš. I to je bio moment kada sam probao da uradim 10 različitih stvari. Znači, shvatio sam da sam živeo od jednog izvora prihoda. Znači, prihvatio sam da je to jedina stvar kojom se bavim. Obilo mi se i o glavu i u tom nekom momentu morao sam se vratim i kući da živim sa mamom. I u tom momentu radio sam i outsourcing za inostrane klijente, pokrenuli smo tada investiranje u kriptovalute, onda pored toga pokrenuo sam Tami Game Studio, Publitio, pokrenuo sam još jedan startup u Kanadi koji je zvao Visitor Book. Mislim da je bilo još nekoliko stvari, ali ono što je bilo krucijalno jeste da sam nakon 6 meseci shvatio da 6 od tih 10 ne funkcioniše i onda sam ih relativno brzo eliminisao i u tom momentu ostao sam na te neke 4 stvari koje mislim da su i dan danas aktivne, odnosno 3 su aktivne sada. U višku slobodnog vremena koji je uslovila pandemija, nastao je sada već poznati brend zaštitnih maski za lice koji je pokrenula državna prvakinja u triatlonu Vida Medić. Hteli smo zapravo da pružimo rešenje tom problemu koji postoji sa maskama, to je da se materijal brzo navlaži, da je teško da se priča, da je teško da se diše, da su maske u suštini poprilično neatraktivne i hteli smo da nađemo neko rešenje. I tako nekih 7 dana ja sam imala šiveću mašinu u stanu zato što volim i da šijem, pravila sam neke jastučiće i razne stvari za svoje kuce i mace. I onda smo tu tako pravili sve i svašta, smišljali i u nekom trenutku smo došli do nekog oblika koji nam se sviđa i koji smo vremenom razradili i shvatili smo da imamo u rukama nešto posebno. Ja sam onda, s obzirom da u Beogradu sve bilo zatvoreno i da je bilo jako teško organizovati bilo šta, ja sam otišla u to selo Panonija koje sam pre spominjala i tu sam zajedno sa mojom mamom, prvom komšinicom i njenom najboljom drugaricom smo otišli u jedan prostor
i tu smo počele da smišljamo, da šijemo, da pripremamo sve što je potrebno za neki možda potencijalno ozbiljni posao. Znate, naša prva ideja je bila, pa dobro, kad bismo mi nekako sa to licencu ustupili nekome ko zna proizvodnju, zna biznis i sad neko oni krenu i neko oni to dalje razvijaju, vrlo brzo smo shvatili da to neće daleko dogurati ili neće skoro dogurati do tržišta ako se budemo nadali partnerima u privredi, pogotovo u Srbiji. I u jednom momentu smo mi odlučili, presekli, rekli ne, mi ćemo probati to sami da iznesemo na tržište. Zato se u startup metodama preporučuje ono što su Igor i Luka učinili prilikom pokretanja Orgnostika. Kad smo krenuli sa celom pričom, napravili smo prvi neki prototip koji je bukvalno bio neka naša zamisao šta bi moglo da bude korisno HR-ovima. I onda smo se dogovorili, bez da smo se zaista znali nešto baš posebno, ajmo idemo zajedno do Njujorka i do San Franciska da zakažemo brdo sastanaka. Cela ta atmosfera nas je jako zbližila nekako. Sad možda zvuči onako potpuno suludo, ali uspeli smo da se upoznamo daleko pre i daleko brže kao ljudi koji ili jesu ili nisu kompatibilni, jel tako? Da li možemo da radimo zajedno nekako, mislim, idealan zapravo onboarding. Orgnostik je osmišljen tako da proceni vrednost ljudskog kapitala jedne kompanije, što je zapravo najvažniji kapital jedne tech firme. On predstavlja spoj iskustva, znanje i interesovanje njegovih osnivača. Igor Bogićević je 2009. sa svojim prekoatlantskim suosnivačima pokrenuo Seven Bridges. Luka Babić je studirao psihologiju na Harvardu, a radio je kao rukovodilac u kompaniji Infobip i stekao uvid u dinamiku i značaj ljudskog kapitala u poslovnim organizacijama. Međutim, i pored toga što postoji problem u proceni vrednosti ljudskih resursa u jednoj kompaniji, postoji problem nedovoljne zastupljenosti žena u tech i startup svetu. Zato su dve preduzetnice odlučile da pokrenu Bracelet Maker, proizvod koji spaja tehnologiju, programiranje sa pravljenjem narukvica. Primetila sam da imam dosta manje devojaka koja se za to interesuje nego momaka. A s druge strane sam također primetila da je broj, da ne postoje edukativne igračke za devojčice koje se nekako poklapaju sa njihovim interesovanjima, a nude i neko znanje iz elektronike, programiranja, kodiranja. Zato mislim da moj projekat može da ih zainteresuje, da nekako neometano prođu kroz te prve korake i staknu neko znanje iz elektronike i programiranja isto. Kad pričamo o tome kako smo došli do prvih klijenata, to je jedna donekle interesantna priča. Jedna kompanija iz San Francisca je razvijala nešto što je u jednom razgovoru neko karakterisao kao operativni sistem za dronove. I ja sam njih kontaktirao, to je bio cold contact na kontakt formi web sajta. Mi smo postavili saradnju sa njima, predstavili o čemu smo pričali. I sad zašto je to za nas interesantno, jeste tako što smo mi razvili tu aplikaciju, zapravo imali smo aplikaciju, samo smo je prilagodili da radi na toj platformi. I time smo mi praktično pozicionirali Agremo na američko tržište Instant. Milan je osnivač startupa Agremo koji radi na unapređenju poljoprivrede kroz digitalizaciju putem analitičkog softvera koji prikuplja podatke sa dronova. Ima više od 20 godina iskustva u tehnologijama i biznisu, a doktorirao je na temu statistike i organizacionih nauka na Univerzitetu u Beogradu. Za razliku od njega, Zorica ima bogato naučno i istraživačko iskustvo, ali je o veštinama potrebnim za preduzetništvo učila dok je pokretala startup. Ono što smo, i naš utisak bio, što je zaista smešno, imali smo utisak da kad bismo se pojavili i rekli evo, ovo je, znate, preparat koji smo mi doneli iz Nemačke i koji je super za produženje roka trajanja, da bi svi kojima smo se obratili ga odmah ščepali i koristili. Međutim, kad vi dođete i kažete, znate, ovo je inovacija koju smo mi razvili u našim znanjem i u našim uslovima, ljudi počnu sumnjičavo da vas gledaju. Jer jednostavno to nije uobičajeno u Srbiji uopšte. Sad vi morate da budete vrlo fokusirani, skoncentrisani i uporni u objašnjavanju. Znači, mi smo vrlo brzo shvatili da će naša marketing strategija morati da bude direktni kontakt i prezentacije.
Naučen sličnim iskustvima te slušanjem predavanja na jednoj konferenciji, Nemanja Divjak je shvatio da je najbolji način da njegov tim objavi video igru povezivanje sa publisherima, s obzirom da im je samostalno objavljivanje prošlo bezuspešno. Publisheri su kompanije koje imaju već određena neka sredstva, koje investiraju u marketing, a u nekim slučajima i pokrivaju troškove razvoja video igara. Ono što je, mislim, bio krucijalan moment je da smo napravili listu nekih 40-ak publishera u svetu i sve smo ih kontaktirali. Inicijalno prvi kontakt sa Voodoom je bio malo zastrašujući jer su nam dali takav ugovor koji bi trebalo da potpišemo, koji nas bukvalno zaključava na 10 godina sa njima, da šta god da napravimo, sve njihovo. I to nam se inicijalno prvo nije svidelo, ali na kraju je bio moment kao, ok, ajmo, potpisat ćemo pa šta bude, jer svakako ako ne uspemo ništa sa njima, nećemo ništa ni uspeti. 11 igara kasnije uspeli smo da dođemo do naše prve hit igre koja se zove Wally Beans, koja eto danas ima nekih 10-ak miliona igrača i koja je u stvari bila prekretnica da Tami Games se postavi negde na, što se kaže, mapu gaming studija koji prave hit igre. Mi, na primjer, nikada nismo imali outbound sales. Mi smo u stvari, i Đorđe kada mi se pridružio u jednom momentu u Omnesu, mi smo na osnovu preporuka i dobijali nove klijente. Takva situacija mi je omogućila u stvari da se posvetim razvoju proizvoda i to je možda i osnovna razlika između Omnesa i Rekruta. Omnes je uslužna delatnost koja se jako sporo razvija, za koju je potrebno vremena i strpljenja pre svega. Rekrut je s druge strane proizvod koji je prvih mjesec dana imao već, da kažemo, neki traction. Kako prodati proizvod jedno je od najčešćih pitanja. Prema startup metodologiji treba ga postaviti i pre nego što na proizvodu počnete da radite. I mi smo to zapravo prvo zamislili kao nešto što će firme da kupuju svojim zaposlenima. Nismo uopšte to videli kao neki proizvod koji može da ide u maloprodaju. I onda smo slali raznim kompanijama prezentacije te naše maske koje smo umeđu vremenu napravili, ali to je bio negde april 2020. Međutim, baš je bio loš odaziv. Bukvalno smo dobili poručbino 200 maske, što nama tada bilo mnogo. I onda smo krenuli da nudimo naše maske raznim prodajnim objektima po Srbiji i tu je naravno značajno ulogu odigrao DM. Vrstili su naše maske u svoj asortiman i ne samo to, nego su sve te firme kojima smo već slali mailove nakon mjesec i po dana, dva počeli da nas zovu. Čak i kada prodaja na početku ide loše, iz nje možete mnogo toga da naučite. Pre svega kako da unapredite svoj proizvod, ali i veštinu prezentovanja. Ako vi imate novi proizvod i nema ničeg sličnog na tržištu, i ljudi su naravno sumnjičavi jer to nije proizvedeno u Nemačkoj, nego je proizvedeno u Srbiji, onda jedini način da im dokažete da je to nešto što vredi i radi, to je da im date besplatne uzorke i uradite prezentacije. Jednom kad zainteresujete naše ljude, oni su zaista zainteresovani i vrlo kreativni. Tako da smo mi dobijali izuzetno dobre feedbacke, neke povratne informacije od ideja kako bi moglo još, da još može da se primeni, da su ljudi stvarno se uključili u celu priču i želeli da doprinesu. Kako bi pomogao kompanijama da uz pomoć podataka pospeše prodaju i rast na internetu, Siniša Raković je pokrenuo startup Hunch. Odgovor na pitanje gdje se marketing kreće, mi ga vidimo samo u tom nekom smjeru, da se kreće da se svi podaci koje jedan brand zna o svojim korisnicima koriste na način da brand dobro zna svog korisnika i da približi svoju ponudu ka tom korisniku na način koji korisnik to razume. Jel? Tako da marketing tim je sad pod jakim udarom. U smislu da se puno od marketing tima očekuje. Oni su obiručke prihvatili da rade, da kažemo, još više poslova nego što su ranije radili sa istim resursima, a rezultati su sve teži i teži. I sad se postavlja pitanje kako će izgledati funkcija marketinga za 5 godina, za 10 godina. Ne znamo, ali ono što znamo je da marketing i tech su dve, da kažemo, stvari koje su se jako, da kažemo, povezale, a da ne kažem, utopile u jedno i drugo. Znači, danas marketing bez teka teško da može da funkcioniš. Moj prvi susret sa startup zajednicom je bio izuzetno pozitivan i motivišući. Postoji jedna specifična atmosfera u startup zajednici, koja je pogotovo nama koji radimo u državnim institucijama i u nauci potpuno strana.
a to je jedna apsolutno pomaganje jedni drugima, solidarnost, razmena iskustava i znanja, koja je zaista vrlo značajna. Uvijek su ti potrebe tri stvari da bi nekako bio uspešan, tako? Znači, prvo treba ti tim, treba ti proizvod i treba ti tržište, odnosno taj talas. I sad, sa sjajnim timom i sa sjajnim proizvodom, ako ne postoji tržište, imat ćeš dalje sjajni tim i sjajan proizvod, to niko neće kupiti. A s druge strane, ako imaš jako tržište, odnosno jak talas koji diže sve, onda, i ako proizvod nije tu, mislim, tim jeste svakako bitan, ali ako proizvod nije tu, tržište natera tim da povuče taj proizvod, napravi taj proizvod to tržište. Puno ljudi misli da ti godinama učiš i onda si sve naučio i onda ćeš da se upustiš u taj proces stvaranja. I kada te vide kao nekog mladog, to za njih, mislim, oni su svesni da ti nisi mogao sve da naučiš pa da napraviš i onda to za njih znači ili da je neko to uradio za tebe ili da to prosto što si napravio nije toliko sjajno. Uvek će biti stvari koje ne znaš i stvari koje treba da naučiš i to je skroz normalno, samo se ne treba plašiti nepoznatog i dovoljno je zaista ta želja da se, i entuzijazam da se nauči. Jako je bitno da budete rezilijentni u svakom ekosistemu je bitno da budete rezilijentni. Nezavisno od vašeg pola, bitno je da znate da odgovorite na različite situacije i da budete stameni u svemu tome. I možda je kao to jedan od bitnijih osobina. I postoje različiti izazovi u različitim fazama jedne firme. Prvi izazov je skupiti pravi tim. Znači, to je prvi izazov. Pa onda kad skupiš pravi tim, izazov je pronaći šta je to što taj tim treba da napravi, odnosno oko čega smo se skupili. A treći je kada si već napravio, izazov u tom trenutku je kako doći do tih klijenata da oni zapravo vide tvoj proizvod i kako da probaju. Takozvani neki minimal sellable product, odnosno kako da počne da se to prodaje negde na tržištu. Tako da u tom trenutku je taj izazov. Tako da konstantno si u nekim novim izazovima koji konstantno ti otvaraju neka nova vrata za razmišljanje i rešavanje. Postoji dodatni izazov u ovoj industriji kada ste žena. Brojne istraživanja pokazuju da iako žene imaju bolje rezultate u određenim segmentima, teže dobijaju investicije. Najbolji dokaz za to jeste primer da je u jednoj godini od svih investicija u startupe svega 1% otišao startupima koje su pokrenule žene u centralnoj i istočnoj Evropi. Pritom žene pokrenu svaki 10. startup i 96% su bolje u prihodima po jednom uloženom evru od muškaraca. Doživljavam predrasude i to doživljavam često. Da li kroz rečenice, poput očekivali smo nekog starijeg, da li kroz rečenice nisam znao da je žena vlasnik Omnisa, kroz pitanja jesi li ti vlasnik Omnisa sa iznenađenim stavom. Tako da, da, oseti se i dalje. Vremenom, i to je sad ono što hoću možda da poručim svojim saborkinjama, vremenom ti prestane da bude bitno. Više mi nije bitno da se pravdam ili da objašnjavam čiji je Omnes, kako je Omnes nastao, odakle meni novac za rekrut i tako dalje. Tokom odrastanja se desi trenutak u kome i same devojčice pomisle kako STEM oblasti, odnosno nauka, tehnologija, inženjerstvo i matematika nisu stvari za njih, pa potiskuju interesovanja koje su ranije imala i preusmeravaju ih na ono što bi se moglo nazvati stereotipnim interesovanjima za devojčice. Želimo da promenimo tu sliku da je to samo za dečake. Razne istraživanja pokazuju, mislim da je poslednje Microsoftovo pokazalo da devojčice negde od 11. godine zapravo sve gube interesovanje za različite STEM oblasti, iako su recimo u školskom uzrastu čak i bolje, imaju bolje performanse na predmetima, ali se prosto osjećaju da nije to za njih spremno. S druge strane, postoji veliki broj inicijativa na svetskom nivou koji radi baš u tom prostoru sa idejom da osnaži roditelje, staratelje, nastavnike da devojčicama, da na drugačiji način pristupaju devojčicama i mi verujemo da je to jedan vetar u leđa, da počinje da se gradi ta svest da treba i dečake i devojčice obučavati u STEM oblastima i pogotovo u IT-u.
Kako biste se izborili sa izazovima, važno je da znate iskustva ljudi koji su pokušali pre vas. Kada kažemo iskustva, obično mislimo na greške i one su u startupima nužne. Razgovori i edukacija pomoći će vam da pravite manje grešaka, odnosno da se vakcinišete protiv tih nekih dečjih bolesti. Međutim, ukoliko ne pravite greške, verovatno ne inovirate. Mlade kompanije uglavnom nemaju strategiju kada krenu da rade, čak ni ne znaju šta je to strategija. Strategija je zapravo to da znate šta ne radite. To je mnogo bitnije da vam strategija kaže šta je to što ne radite, nego da opiše šta je to što radite. Ako ne nađete nešto što radite najbolje na svetu, pa ma koliko to bilo usko, naravno ako je nešto korisno i potrebno nekome, ako se tanje to uradite najbolje na svetu, onda za malu kompaniju je to pravi put kako da se probijete dalje. MVP rekrute u stvari nastoji ste moje znatiželje, hračkarenje podataka i tako dalje. I to radimo i dalje. Tako da i dalje razvijamo proizvod, tako što prikupljamo podatke, dosta razgovaramo sa kompanijama, kako domaćim, tako i stranim. Zanimljiv mi je uzorak domaćih HR-ova, zato što baš zbog onoga što svega što sam pričala, da imaju daleko više obaveza nego što je to slučaj u Americi. I možda bih i napomenula da je to jedan od najboljih načina da razvijate bilo usluge ili bilo proizvod. Samo razgovarajte sa ljudima koji treba da ih koriste. Tokom razvoja treba uvek osluškivati tržište i poteze drugih startupa. Tako su nastali startup centri, a jedan od najpoznatijih je svakako Silicijumska dolina. Međutim, u današnje vreme to može i bez fizičkog prisustva. Tako je Nemanja Divjak pratio Apple-ovu konferenciju i saznao da uvode nešto što bi moglo da donese novi izvor zarade video igrama njegovog startupa. Odmah im je pisao, nije čekao poziv. Godinu dana kasnije imali smo jednu od igara koju smo mislili da je onako dosta dobra, koju je Voodoo odbio. I sa njom smo kontaktirali Apple i uspeli smo da dobijemo deal. Vrlo interesantna priča, sporo je građena, sporo je išlo, ali ono što je bilo bitno jeste da smo uspeli da istrajemo i imali smo priliku da failujemo izuzetno velik broj puta. Ono što je krucijalno je da smo kroz Tami Games primenili taj neki lean startup metod. Za preduzetništvo je karakteristično kada se spominju krizni momenti da se misli na neki nedostatak resursa. U stvari, krizni momenti mogu da budu kompletno drugačiji od toga. Dešavalo se naravno u Omnisu i dešava se i u rekrutu sada da imamo nedostatak nekih resursa. Da li je to novac, da li je to vreme, da li su to ljudi. Ali u stvari bih se osvrnula na kao jedan ključan krizni moment, da ću u stvari kad sam dobila ponudu da prodam Omnis. I tu kreneš da se lomiš, nisi siguran šta da radiš, da li želiš i dalje, uprkos svemu onome što si, jer preduzetništvo nije lako, koliko god ga mi pakovali, rezultat preduzetništva je jako nagrađujući. Ako se zamislite nad time kao želim da budem preduzetnik da bih imao više vremena za porodicu, to je upravo suprotno od toga. Neće se desiti da imaš više vremena za porodicu zato što je ovo praktično nedonošče koje ti odgajaš. Ono što treba shvatiti prilikom pokretanja startupa jeste da postoje modeli po kojima treba raditi, na što ukazuju brojni uspešni preduzetnici. To su shvatili i brojni stari divovi u industriji zato što inovacije zahtevaju drugačiji pristup. I jako je teško ljudima da prihvate da treba da naprave minimal viable product, znači minimalnu igru, znači bez zvuka, bez shopa, bez in-app purchase-a, bez reklama, znači samo 5-10 nivoa da imate kako biste uradili neko testiranje i to je jako teško, a još teže prihvatiti da treba da ugasiš neki projekat koji nema potencijal. U gamingu imaš priliku da na mesečnom nivou već menjaš, što kaže, tu neku ideju i da probaš da dođeš do nečega što funkcioniše. Pre nego što krenete u sve, važno je da verujete da je to u Srbiji moguće, saglasni su naši sagovornici. Znači, vaš uspeh je u vašim rukama, je zavisi isključivo od vas. Ono što jeste value proposition meni na svim sastancima, jer ja kada odim na bilo koji sastanak sa kompanijom iz Amerike koja zapošljava remotely, prvi mi je instinkt da govorim o Srbiji, da govorim o zapošljavanju
u Srbiji, jer ja znam kako se remote pozicije završavaju. Remote pozicije počnu kao tri čoveka iz istog grada i na kraju se otvori development centar, što je Omnius do sada uradio 15 puta. Srbija ima dosta potencijala. Ako pogledamo, mislim, što se tiče developera, imamo jako kvalitetne ljude u, ajde kažemo, s tehničke strane. Imamo taj neki nezgodno položaj, nismo u Evropskoj uniji, svi oko nas su ili idu ka Evropskoj uniji ili šta već, ali smatram da smo daleko, dobra stvar je što smo amerikanizovani dosta, u smislu ljudi koji, recimo, mi dosta sarađujemo sa SAD-om, oni nemaju taj problem, mi nismo, da kažemo, da se ne razumemo, imamo slična shvatanja, ako ništa sličan humor. Jest. Tako da je u suštini lako je raditi outsource iz Srbije. Smatram da bi trebalo mnogo više ljudi i freelancera da se fokusira na svoje proizvode, na nešto svoje, da li to prodavali u Srbiji ili prodavali u inostranstvu, svejedno, ali mislim da je to više rešenje nego da samo radimo outsource. Uplašiš se svega nepoznatog na kraju dana, nešto što do sada nisi prošao, neko iskustvo koje do sada nisi imao i onda je apsolutno normalno da te nekad to i poljulja, da te demotiviše, da ne znaš kako nešto da rešiš, da ti je potrebno više vremena da rešiš. E, u tim situacijama je u stvari bitno imati veru, a vera se održava tako što od početka si siguran da donosiš odluke na osnovu nekih podataka, jel, kao istražio sam ovo i znam da bi ovo trebalo da radi posao. Da li je okej failovati? Da, totalno je okej failovati. Da li sam ja sigurna da će Rekrut biti fenomenalno uspešan startup? Ne, nisam sigurna, ali imam dovoljno vere u to da zajedno sa Vedranom pod ruku skočim u razvoju ovog proizvoda. Pa mislim da ne treba imati iluziju o tome da sve ide lako i da je to sve polazi od ideje. Ali mislim da stvarno zaista treba imati više hrabrosti i zaista upustiti se u ono što prvo moraš da voliš ono što radiš. A ako voliš, onda treba i da veruješ u to. I mislim da je to jedan pravi savjet. I nekako smo shvatili da srpsko tržište nije toliko loše kao što smo mislili i da ipak naši ljudi mogu da prepoznaju šta je kvalitet, šta je nešto što je inovativno, što je interesantno i da san svakog preduzetnika može da bude ostvaren i ovde.